ova četiri dana na sajmu su za nas veoma bitna, zato što smo imali prilike da se susretnemo sa našim starim partnerima, ali takođe i da otvorimo neka pitanja vezana za nove projekte i učešće na njima, sa aspekta ponude tehnomarketa ovde na tržištu. Zapravo, ono što nam je Privredna komora Srbije pružila, to je zaista da budemo ovde prepoznati kao firma koja se bavi i koja učestvuje u građevini. S obzirom na sve to, mi smo definitivno rešeni da nastavimo naše prisustvo ovde, bit ćemo takođe na sajmu kad god se on događa, tako da eto, nama je veoma bitno da budemo zastupljeni na ovom tržištu.